mene je iznenadilo, zaista mislim da je ovaj narod ovde u gradu zaista human, odazvali su se svi oni koje smo pozvali, dakle prvenstveno je išlo obaveštenje preko društvenih umetnika Pirgos Art, zatim Nova scena i društvenih umetnika i Pedagoga grada. Oni koji su čuli i saznali, dostavili su svoje radove, mnogo i onih koji su sa strane prosledili svoje radove, koji su već izlagali u našoj galeriji, čuli su. Tako da smo skupili negde oko 60 autora, više od 80 radova u različitim tehnikama. Tu su prisutne slike u tehnici ulja, tempere, grafike, crteži, ima fotografija, ima zaista od svega po nešto, dakle, za svakog, ima čak i skulpture, ima i predmete iz oblasti primenjene umetnosti što se tiče nakita i očekujem da zaista ovo veče uspe, s obzirom da smo išli na to da zaista treba pomoći ovom detetu. To je jako mali doprinos, međutim, bitno je da su se ljudi odazvali i da to zaista uspe, a nadamo se da će biti dosta humanih koji već danas smo par slika već unapred prodali pre aukcije. Očekujemo da zaista i večeras se to desi. Ono što bude ostalo, ostavit ćemo ovih dana da ljudi eventualno mogu da se predomisle. Opet na ulazu u galeriji imamo jednu kutiju gde ljudi mogu da daju svoj doprinos, humanitarni doprinos u novcu i sve će to biti uplaćeno na žiro račun Mihajla. Pokušat ćemo da s naše strane, koliko je ovo jedna prvo i sama naša delatnost je humana sama po sebi, a opet i ova aukcija, da iznesemo to na najbolji način.